da vidite u ovom trenutku sada naš studio. Fudbaleri fudbalskog kluba Red Star. I bolje ne može da izgleda studio u ovom trenutku, s obzirom da naredne nedelje očekujemo turnir i oni su spremni. Hvali nam samo golman da budemo potpuno spremni, ali dobro, tu je trener Andrija Andrejić i ono što ja hoću da se pohvalim ovog jutra, tu su i fudbaleri Red Star. Tu je Nikola, Stefan, Dimitrije, Pavle, Matija, Dimitrije, Veljko, Filip i još jedan Pavle. Dobrodošli pre svega. Bolje vas našli. Je li bilo teško ovako ujutru da vas probudim, s obzirom da imate svakog dana trening i bude to naporno i oni jesu i vredni dečaci koji ustaju i dolaze redovno na trening, ali koliko je bilo teško ovog trećeg dana Božića da ih obučemo sve u trenerki i da dođemo malo da predstavimo turnir? S obzirom da su izuzetno odgovorni momci, nije bilo uopšte teško. Imaju treninge i u ranim jutarnjim časovima pa su se navikli na ove termine. Pričat ćemo o tom drugom božićnom Red Star kupu, ali pre svega hoću da pitam Nikolu. Nikola, otkud ti u trenerci? Otkud taj fudbal? Je li ti to voliš ili jednostavno nismo znali šta ćemo da radimo preko dana, pa ajde da treniramo fudbal? Ne, ja to volim. Od malena sam želeo da igram fudbal i onda sam došla. A na kojoj poziciji igraš? To budu različite pozicije po potrebi, jel? Pa da, sve zavisi. Na veliki fudbal igram prednjeg veznog, a u malom fudbalu sve mi je jedno. Jel da pitam ko ti je uzor? Kažeš šta ćemo mi koji nemamo uzora? Ne, smislili smo. Jesmo ga smislili, a to je? Branislav Ivanović. E pa lepo. Stefane, moram tebe da pitam otkud ti u timu. Jel postoji neka porodična tradicija ili jednostavno ljubav prema ovom sportu? Ljubav prema sportu. Jesi redovno na treninzi? Da. I šta kaže trener, može to i bolje. Hajde da se potrudim. Dimitrije, hoću da kažem da su ovog jutra kod nas u studiju fudbaleri uzrasta od 1. do 6. razreda osnovne škole. Vi regrutujete fudbalere koji su najstariji, kažete, u klubu, imaju 15 godina, ali čućemo Dimitrije. Dimitrije, koliko ti imaš godina? 11 godina. 11 godine. I to su prave godine za treniranje fudbala, jel da? Da. I kako ide? Pa... ide super. Jesi ti zadovoljena, ali može bolje? Pa može uvek bolje. Tu je i Pavle koji više voli da igra ispred zgrade fudbal nego da piše domaće zadatke. Ja to zasigurno znam. A Pavle, šta je nekako simpatičnije, da si igra fudbal do kasnih večernjih sati ili to pisanje zadataka dosadno? Fudbal. A zašto? To je nekako lepše, nekako donosi radost. Da. Ti domaći zadaci nikome ne trebaju, sem učiteljicama. Ja sam čula od trenera da ste ti, Veljko, neko ko je najredovniji na treninzima. A šta vas preči? Nekad neka temperatura. I samo to? Noga. I noga. Veljko ne može da dočeka da i njemu postavim pitanje. Matija, koliko je teško odricati se svih tih nekih simpatičnih stvari, kao što je igranje igrica, kao što je druženje sa prijateljima, lenčaranje ispred televizora i, naravno, redovno treniranje. Kako to uspete sve da uklopite i da na kraju svi budu zadovoljni, i roditelji, a i vi? Pa, valjda zato što volimo fudbal i onda hoćemo da ga igramo. Je li to mora da se voli, da bi se uspelo? Trebalo bi. Trebalo bi da se voli. A koliko je teško biti uspešan u ovom sportu? Ima ne hiljade, milijone. Treba samo da se trudiš. Ali treba tu da ima i neki urođen talenat. Ne, trebaš da se trudiš i onda ćeš da naučiš. A šta kaže Andreja, se vi dovoljno trudite ili treba još malo truditi? Uvijek može bolje. E, volim što ste tako iskreni. Da proverimo da li i Dimitrije je tako iskren. Dimitrije, jesi vi trudite, ali kaže trener, ajde brže da trčimo, ajde to malo sa više energije, ili je zadovoljan uvek? Pa, on je zadovoljan uvek, ali on nas zadovolji uvek i kaže nam da još možemo bolje. A si ti siguran da možeš bolje ili daš svoj maksimum i kažeš ja više ne mogu ni da hodam, a kamo li da trčim? Daš svoj maksimum i... ne kažem ni reč. Veljko, ja sigurno znam da ti ne ćutiš na utakmicama. Ti si neko ko glasno govori i ispred zgrade i dok se trenira i dok se onako igra. Jel da? Jel voliš ti malo da pričaš tamo? Si glasno govornik u timu, ja bih rekla. Kao neki PR. Onako.
Onako, ali znam da i te kako dobro igraš, igraš na turnirima i putuješ van zemlje i znam pre svega za tebe zasigurno da voliš fudbal. Da. Šta još volimo pored fudbala? Za koga bi voleo da igraš? Moram da te pitam. Znam da nosiš neke dresove. Real. Real? A zašto baš Real? Evo, smeju se drugari. Svako ima nekog svog favorita, ali bude to na treninzima? Ma nije Real, Crvena zvezda, ma nije Zvezda, Fiorentina, ali bude tu nešto? Ne. Svako navija za svoj klub i... Ako te pitam za Niš, gde nam je radnički? Srbija. Za reprezentaciju hoćeš da kažeš, navijam? Da. O, pa to je lepo. Hvala. Ono što hoću, Filipe, tebe da pitam, ti si neko ko je najstariji trenutno tu i godinama si već u klubu. Kako se tebi čini? Jer to ili možemo da se potrudimo još malo da budemo bolje? Pa može, sigurno može više. A šta nam fali? Malo energije? Malo više para za neke bolje dresove? Ne. Jel sve to imamo? Da. I kada sve, i roditelji, i treneri, i u klubu pruža, šta na vama ostaje? Samo da dobro trčite. Pa, da se trudimo, da imamo što bolje rezultate. Jel tebe da pitam za nekog uzora? Pa, Matić. Matić? Da. A zašto baš Matić? Pa zato što igra na mojoj poziciji i po meni je najboljih fudbalera na svetu. A šta možemo da ukradimo mi od iskustava od nekih fudbalera iz Evrope? Znamo, tamo su dobri. Ko ti se od inostranih najviše sviđa? Pa, Messi. A nekako sam i ja znala kao žena da ćeš da kažeš Messi, ali da proverimo kakve situacije kod Pavleta. Pavle, je li imamo nekog omilja? Nemoj da mi kažeš Messi. Njega smo već rezervisali. Da čujemo nekog drugog. Neymar. A što baš on? Pa ne znam. Zato što je dobar, kao zašto me pitaš? Kako je u klubu? Pa dobro, imamo dobre trenere i igrače dobro i trudimo se da budemo sve bolje. Ja moram da te pitam, zašto baš Red Star? Znam da postoji nekoliko klubova koji regrutuju upravo najmlađe uzraste. Kako si se ti odlučio? Jesu drugari u Red Staru pa si došao sa drugarima? Ne, ili... ja sam prešao zato što sam ranije trenirao u klubu pa su se onda raspali. To jeste razlog da se pređe negdje drugdje, jel? I onda to mi je bio prvi klub koji je bio u pomoć. Oho, lepo. Nisi pogrešio? Eto, oni su potpuno iskreni u svojim željama i u tome da tražite puno od njih. Koliko oni pružaju? Koliko možete da sprovedete sve svoje planove? Znam da radite po programu i planu. Oni su ipak deca. Ali vole taj sport i željni su uspeha. Kako uspete da izmerite sve to u gramaži, a da bude dobro? Pre svega, lako se izlazi na kraj sa njima jer oni vole. Stvarno, uglavnom deca koji treniraju fudbal i vole fudbal, trude se maksimalno, ponašaju se pristojno na treninzima i uopšte nije teško uspostaviti s njima neku dobru komunikaciju. Tako da, što se te strane tiče, odlično sarađujemo. Ono što ja vidim na slikama koje oni izbacuju na društvenim mrežama i više roditelji nego oni sami, jeste da je tu velika podrška roditelja. Reklo bi se mame, nikad vatrenije navijačice i sve imaju one njihove majice navijačke. I reklo bi se da je potrebno to da i roditelji pomažu. Jednostavno ne možete vi sami da izađete na kraj sa njima ako nemate podršku sa strane roditelja. Svakako da je neophodna određena podrška. Lepo je to što vole da prate. Svakako to znači deci da budu roditelji u njihovoj blizini, ali dobro, to sad treba da, i to treba da bude u određenoj meri, znači da ni tu ne preteramo i pređemo neku granicu. Znači da to sve bude u granicama normale, da njihovo prisustvo na utakmicama ne ometa decu, već da čisto pruži podršku. Znači... Jel budu dosadni roditelji? Mora da budu, barem malo. Ne, i traže da njihovo dete igra uvek svaku utakmicu i zahtevaju. Toga nema. To je lepo. Imamo kodeks ponašanja roditelja, tako da se većina roditelja pridržava tog kodeksa i sa tim nemamo problema. Epo, to je lepo. Ono zbog čega ste vi ovog jutra tako lepo obučeni u našem studiju, došli ste da najavite taj drugi božićni Red Star Cup. I ono što je dobro, mi smo potpuno spremni i sada čekamo samo protivnike. Kako će izgledati taj kup i kada počinje? Počinje 12. januara, traje do 16. Doći će mnogo ekipa
sa strane. Znači, imamo ekipu Sporting iz Sarajeva. Vi ste bili kod njih u gostima prošle godine, ako ja... Već godinama unazad. Znači, imamo odličnu saradnju sa prijateljima iz Sarajeva, gde oni dolaze kod nas, mi idemo kod njih, to je spavaju deca kod dece i stvara se odlična komunikacija među decom. Većina njih je, poslali su prijatelji i to sad baš lepo izgleda sa strane. Dolaze nam i deca iz drugih gradova, iz Srbije, iz Leskovca, iz Paraćina. Dolaze nam i gosti Kosova i Metohije. Imamo drugari iz Gračanice, znači to je jedna stvarno lepa priredba za decu pre svega, gde se okupljamo pre svega zbog druženja, tek onda zbog rezultata nekih. A šta to njima znači? Bili ste i kažete, idete redovno u Sarajevo, putujete, znam često i puno. Koliko njima ta druženja znači? Pa to je jedan od najbitnijih faktora u njihovom uzrastu. Kod njih najbitniji faktori su ta socijalizacija, druženje i kvalitetan razvoj. Oni još nisu u tom uzrastu gde se gledaju neki rezultati, konkretno se misli na rezultate utakmica. Kod njih su ti veći rezultati, baš taj put u Sarajevo, njihov razvoj. To je, za ovaj uzrast su to najveći rezultati. Gde će da se igraju utakmice? Utakmice se igraju u sportskom centru 3M u Durlanu. Znači, imamo tamo jedan pokriven teren i jedan otvoren teren, sad zavisi od vremenskih uslova, da li ćemo ići unutra ili ćemo biti napolju. Ko vam pomaže? Ja verujem da sami ne možete da izađete na kraj sa svim tim troškovima i organizacijom kao klub. Jeste uspešni, poslujete godinama, ali ko vam pomaže? Da li je teško u ovom trenutku naći sponzor? Pa izuzetno je teško, situacija je takva svuda. S vremena na vreme pojave se ljudi, prijatelji kluba koji pomognu koliko su mogućnosti. Znači, i mi shvatamo i tu tešku situaciju, ali opet uspemo da izađemo na kraj. Ima ljudi koji vole sport, koji dobre volje ulože određena sredstva kako bi mi funkcionisali normalno. Ali, kao i svaki privatni klub, škola, mi se finansiramo... Iz dotacija roditelja. Baš tako. Koliko roditelji mogu da izađu na kraj sa troškovima? Budu tu i kopačke, bude tu i opreme, i trenerice, i putovanje. Sada hoću da vas pitam, da li jedna prosečna srpska porodica može sebi da priušti jednog fudbalera iz vaše kluba? Pa znate kako... Nije to toliko skup? Pa zavisi. Neki mesec može da bude izuzetno skup. Kad su troškovi? Baš tako, kad se pogodi putovanje, neko takmičenje. Uglavnom kad se igraju neka takmičenja, turniri, tu bude i određena kotizacija za učešće. A mi se tako finansiramo preko roditelja. Ali se izlazi na kraj i uglavnom nije to preskupo. Može da se isprati. Kada će biti organizovane utakmice? Znamo od 12. do 17. Ali koliko je to sati? I ko se poziva uopšte, osim roditelja koji će biti tu, baka i deka koji navijaju sve glas? Normalno nisu sa nama uvek. Svako ko voli futbol, kome su interesantne stvari vezane za futbol, može da prošeta do sportskog centra u Durlanu, da pogleda kako to zapravo izgleda. Stvarno je lepa manifestacija. Utakmice kreću od ranih jutarnjih časova, od 9 ujutru, pa traju sve do popodneva, znači do nekih 4-5 sati popodne. Imamo u svim uzrastima po 8 ekipa, tako da verujem da će svima biti interesantno da proprate taj događaj. Pitaću vas šta očekujete od drugog Božićnog Red Star Kupa, ali hoću prvo njih da pitam. Nikola, ti nemaš mikrofon, sada ćemo ga nekako nabaviti, ali hoću da te pitam šta ti očekuješ, ali očekuješ da budemo bolje od Sarajlija i vidim, očekujete mnoge goste. Jer ćemo biti najbolji ili tu negde pri vrhu? Pa možda ćemo da budemo pri vrhu, možda protiv Frikika će da bude borba. Je li imamo nekoga od koga se bojimo ili se ne bojimo nikoga? Pa ne bojimo se, nego... Nego su dobri? Pa da, dobri su i onda šta bude. Stefane, a možda će to da nam pomogne što smo na svom terenu? I tu su svi, i rodbine, i prijatelji, i drugari, i svi će vikati da vas bodre. Je li to bude nekako to nešto što tera da budete voljni? Kada ima puno u publici onih koji poznajete i koje voljni? Ne, igramo samostalno. Mo, vi ste profesionalci sa toliko malo godine, jel da? Nije bitno publika, bitno je da se igra za pehar, jel da? Dimitrije, rekli smo ne plašimo se nikoga, ali ko nam je onako zavrat tu negde? Pa, free kick nam je. A oni su iz? Iz Niša.
A iz Niša? Da. Moje elementarno nepoznavanje ovog malog fudbala. Ali dobro, poznajemo se. Nišlije smo. Da. To možda hoće da olakša situaciju i da ih pobedimo. Pa puno puta smo s njima igrali. Pa onda znači da se poznajemo i znamo njihove slabe tačke. Da. Ali nažalost, Pavle, znaju i oni naše. Da. Ali ćemo malo da ispravimo te naše nedostatke tamo do ponedeljka 12. Ili ima vremena za još neko uigravanje? Ili je sve već završeno i sada čekamo, ležemo, odmaramo se, čekamo ponedeljak? Ne. Kako ne znaš, poće da se trenira do ponedeljka? Malo više nego prethodnih dana. Da. Da. Matija, hoću da te pitam, ti si među starijima, koliko to pomaže ili odmaže kad se igra u gradu i kad se igra protiv gradskog rivala? Da li to pomaže ili odmaže ili više volimo kada nam dođu Sarajlije pa njima pokažemo kakav se igra fudbal u Srbiji? Ne znam. Vama je sve jedno s kim igrate? Da. Samo da se igra? Da. E pa dobro, to je negde dobra vest. Dimitrije, jesmo spremni za ponedeljak ili je potrebno još malo se odmoriti, nešto dogovoriti od akcija? Spremni smo valjda za ponedeljak. Valjda? A ko treba to da kaže valjda? Trener ili vi? Trener. Trener. A vi mislite da ste spremni, jel? Spremni smo. I naoš trening? Juče smo imali trening, ali za Božić nemamo trening. Pa ne znam, dopunit ćemo valjda treninge sa utakmicama. A Veljko, ne smijem da te pitam da li se plašiš. Ne plašiš se ovog turnira? Ne. Jedva čekaš? Da. Da pokažeš svoje igračke sposobnosti? Da. I onda ćemo da se hvalimo posle turnira da smo poneli neki pehar. I medalju. Ti imaš neke medalje oko vrata. Šta si to poneo? Dve medalje. Htela sam da ponesem i pehar. Htela si da poneseš jedno 5 kilograma metala, koliko se meni čini, i pehare i medalje, ali nije bilo potrebe. Za tim znamo da igraš i da si vredan, ali reći ćeš nam kakve su te dve medalje. Ja vidim da su zlatne. Da. Oba dve su za prvo mesto. Za kakvo prvo mesto? Gde? Ovo je... Ovo je Božićni Red Star Kup. To ovo je prošlogodišnji, jel? Ovo je međunarodni Istafor Red Star Kup. Dobro, taj neki. Važno da je zlato pasi. Pa dobro, ako ja dobro razumem, vi ste na prošlom Božićnom kupu bili najbolji. U Veljkovi generaciji, da. I kako smo sad dozvolili da nam se te Nišlije približe i da se sada pomalo plašimo? Je to teška reč? To je za drugu generaciju. Da, nismo prvi, ali... Ali dobro, proverit ćemo mi to od ponedeljka. Ono što, Filipe, hoću da te pitam, je li imamo neke posebne akcije, nešto uigrano, ili igramo standardno dobro uvek? Sada znamo protivnike, poznajete se već dobro, baš smo pričali, znate te neke nedostatke, ali nažalost znaju i oni naše. Jesmo nešto naučili iz tih silnih druženja? Bili ste u Sarajevu, idete u Sarajevu? Da. I, smo svakim danom bolji ili sve umorniji? Pa, ja mislim da su svakim danom bolji. Jel misliš ili si siguran? Siguran. Mnogo ste mi nešto pa mislim, pa vidjet ćemo. Gde je ta odlučnost? Ti si nekako najstariji, moraš najodlučniji da budeš. Sigurni smo da smo uigrani. E pa to je lepo. Da li, Pavle, postoje neke povrede u timu? To se plašim da vas pitam. Pa ima. Baš sad ima jedan dečko koji je sad povređen. Povređen je? Da, ne znam. Koliko vas to oslabi? Verujem da ti neki ključni igrači kada budu tako usporeni ili uopšte ne budu na utakmice, na utakmici bude to problem da nekako nadomestite tu rupu u timu. Ima nas dosta, tako da ne treba nam jedan igrač da bi nas dopunio. Ima nas za tamo, ima nas za dve poti. Tornac kaže da ne držiš za antenu. Pa ljudi su fudbaleri, ne znaju oni sa mikrofonom. Jel? Da. I onda nas oni dopunjuju nas neki iz druge ekipe, pošto isto nas ima dosta i u drugoj ekipi. Znači vi ste odlično organizovani, imate zamene i to ne postoje problem. I onda ne postoje problem. Šta ćemo da obećamo ovako javno? Ja ću posle da vas držim za reč. Neka pobeda, neki pehar. Pa možda u prva tri mjeseca. Ma kako to možda?
Ako mi se ne sviđa, možda ne znamo mi. Ja vas predstavila kao buduće uspešne fudbalere, vi ste mi nekako stidljivi. Ali to zbog kamera? Ne. Niste ovakvi na treninzima? Prilično ste glasni i borbeni, jel da? Ne. To očekujemo od vas i od ponedjeljka, jel da? Jel obećavaš? Obećavam. Ti u ime drugara. Da. Doći ćemo mi kamerom pa ćemo vidjeti kako se vi borite za poen. Šta očekujemo, Andrija? Očekujemo neki pekar, ima tu nekoliko kategorija i ne samo pekar, očekujemo da budemo najbolji. Pre svega očekujem jedno dobro druženje među decom. To je nekako najbitnije. Najbitnije. To je i razlog zbog koga mi organizujemo ove turnire. Znači, pored ovog božićnog imamo i letnji koji je dosta veći turnir gdje dolaze deca sa svih strana, i iz Makedonije, iz Hrvatske, iz Bosne. Tako da je nama neka primarna stvar to druženje, socijalizacija, a u drugi plan stavljamo to takmičenje koje je normalno u granicama fair playa gdje se na terenu ne poznaju ili posle terena su svi najbolji drugari. Doći ćemo mi od ponedjeljka da vidimo kako sve to protiče. Vama puno sreće, ali sreća prati hrabre. Znam da ste hrabri, iako sa mikrofonom ne znamo baš najbolje, ali to je dokaz da ste na terenu dobri, jel da? Vidimo se, puno sreće, pa da se pohvalimo tamo negde posle turnira 18. da se pohvalimo da smo bili najbolji. Slažem se. Može tako. Može. Hvala vam još jednom što ste ovog jutra rano ustali i došli da se družite sa nama i da vas ovako lepo predstavi. Ono što gledamo mi u nastavku našeg jutarnjeg programa jeste redovna rubrika, rubrika Moje Ekopolis.